Samo moment, čekaj, ne mi ruke se molim. Ajde, ovdje ću blizu. Bežte, beži. Evo pogledajte kako su momci iz Zelski DFM-a kavaljeri pravi. Ajmo aplauz da damo, molim vas. Čekaj, samo da objasnimo ljudima šta si dobio, da ne bude varanja. Vadi, ti si pobedio. Imamo 2 albuma, J. Cook Pakao i Sevena. Imamo majicu Svi kao jedan i 3 majice od LTDFM Musika koje su kod Paje Kobaza. Tako da... I Dux po izboru u šopu. I kačket. Freestyle Shop Pančevo dodeljuje kačket pobedniku po izboru isto. I dobije 3 termina u studiju kod Stevena. Evo sad još jednom buka, pošto svi koji ste ostali tu za kraj da vas čujemo. Kad ste se toliko drali, derite se i sada, tako je. Idemo.